Izvolite. Da. Dame i gospodo narodni poslanici, ovde je reč o prekršaju. Neko se ovde zalagao da se kažnjavaju svi oni koji govore da je u Srebrenici izvršen genocid. Naravno, tamo genocida nije bilo. Srbi su žrtve genocida. Srbi nisu počinili genocid. Ali znam ko jeste. Srbi nisu bacili atomsku bombu na Hirošimu i Nagasaki. Genocid je neselektivno uništavanje određene grupe. Znam jednu zemlju ili savez država koja je to učinila. Znam takođe za jedan savez država koja je istrebila, gotovo istrebila jednu ljudsku rasu, Indijance. Znam ja za taj savez država. Znam da su nepravedni. Znam da su počinili mnoge prekršaje, narušili međunarodni mir. Ali moram da poštujem i njihovu ekonomsku i vojnu snagu. Barem dok je imaju. Moram da poštujem da ne bi dobio još 22.000 tona bombe. Mada je to već sada teže izvodljivo. Ali ovi prekršaji o kojima je ovde reč je trgovina medijskim uslugama. Tu je David Petreu, šef CIA. Da li ste znali da je savjetnik u SBB-u bio američki ambasador Cameron Montero? Zašto se onda čudite za privilegovan položaj na tržištu? Zašto se onda čudite što Evropska komisija staje na njihovu stranu? Da li je David Petreus bio komandant vojnih snaga, gospodine Martinoviću? Vi to malo bolje znate nego ja. Evo i gospodin Marković se zagonetno smeška. Ja verujem da i on zna mnogo o Đilasovim namerama. REM se pravi mrtav. I zato Đilas traži REM. Dajte mu REM, medije i reklame i on vam neće tražiti ništa. Borba Đilasova za vlast nasilnim sredstvima je borba da uzme REM, jer REM ne radi svoj posao. Da REM radi svoj posao, isključio bi, naredio bi da SBB, što je njegovo ovlašćenje, isključi prekogranične kanale, lažne, virtuelne, lažne prekogranične kanale, piratske kanale koji izrmaju hleb domaćim medijima i domaćim novinarima. Hvala.